Kako volim ovu muziku, tako je dramatična drama queen. Dobro jutro, poštovani gledalci. Pratite najkontroverzniji jutro u Srbiji. Navikli ste se na mene i na moje dobacivanja. Gost jutra, politički gost jutra, dr. Vojislav Šešelj. Dobro jutro. Dobro jutro. Nakon toga što je predsjednik... Evo ga, moj rođak, 25.10. Jovana Jermić, 2009. godine upisala, završila 2013. Tako je, sa prosekom 9,34, to je diploma Državnog pravnog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Evo ga, Sima Avramović u to vreme bio dekan, Bumbaširević je bio Vladimir rektor. Dakle, to je moja diploma akademskih studija, moj ponos, nešto što mislim da je važno, bez obzira što drugi ljudi... Pa znaš što, ja ističem stalno zato što znam da mnogi nerviram, a ja volim da po defaultu nerviram kvazi intelektualce, naravno, narod mene mnogo cijeni, poštuje i voli me, baš zbog toga što znaju da ih ja namjerno nerviram. Mnogi kažu da jesam, znaš, mnogi kažu da sam veštica. Mislim, realno da, realno rečeno, pre nekoliko vekova, što bi rekao Charles Bukowski, spalili bi me na lomači, sigurno. Da. Da. Pa moguće, imaš to avangardne neke pristupe. Da je to tada, da je to vreme inkvizicije i svega, ma kakve, gorela bih ja plamenom do neba na lomači. A ne znam, vidi, mada bi žalosno bilo da sagoriš, vidi, to ne bi bilo. Pa dobro, sad me ne date da sagorim. Sad ne, mislim da nećeš. Da nećeš, vidi, ovo je ekipa, da. Karikirao sam do Koski. Znaš da moj tata profesor, lekar, advokat, ovo, ono razumiš, beogradski. Ti smetaš, kao što Novak Đoković smeta. Ja uživam to, ja. Tako ti smeta zato što si... E, zato sam morala da napravim karijeru, da prokrčim put svoj ovoj deci koja dolaze. O toj deci koja vam treba pokazati da mogu da naprave priču. A ne, znaš ono, pa ne možeš ti znaš što se ide preko veze. Ne ide se preko veze. Ali vidi, prošli put si ti rekla i to je dobro priča. Treba naći te koji hoće. I to znaju svi novinari. Pa nisi, nije samo ti. To znaju svi novinari, moje kolege kad me zovu. Za ovim stolom niko nije preko veze. Zato me i poštuju. Znaš kao, Jovanu vole novinari. Normalno, zato što znaju kako Jovana Jeremić uzbela. To ja bi je volala. Realno, mislim. Da ti kažem, ja ću im ispuniti želju. Evo, otvoreno to kažem, ispunit ću im želju. Ja ću biti ta prva koja je to uradila u istoriji srpskog novinarstva, jer i gola da vodim jutarnji, narod mi veruje. A nekome ko se zakopča do grla, oni se mučenice trude, pozakopčavaše se, preobukli se 500 puta, daj do grla, daj ispod grla, opet manji šer, opet im narod ne veruje. Znači, nije da odiće, do osobe. Do osobe je. Znači, ti možeš da budeš kako god hoćeš obučen, ako si kurva i ako ne umeš da radi svoj posao, džabe ti odeća. Da radi svoj posao, da mi je dosadan ovde da spava ujutru, kako zove, možda mi budeš simpatičan 25 puta. Ja bih rekao, neki, kraj. Slažem se. Ima se ljutiš na mene, ali izvinjujem, ima se ljutiš. To jeste tvoj posao i u stvari da... To je televizija. Televizija traži takve ljude, televizične ljude. I nema... Zašto ja volim ovaj posao? Što, vidi, ja sam svašta u životu prošla ovde, u ovom poslu. Sačekala sam, dočekala, ispratila mnoge žene preko vese. Koje su zauzimale moje mesto koje sam ja davnih dana trebalo da dobijem ovde gde sam danas. Ali, jedna stvar je najvažnija. Ne treba čovek da prestane da se bori. I kod televizije je sve transparentno. Tebe može da gure neko vreme. Može dva meseca, tri. Neke su gurali po 4 godine, neka garnitura vlasti. Vidi sve, ja znam. Pa su posle promenili ćurak jer su shvatili neke stvari. Sve Jovana zna. Ali... Ne može. Ili te prihvati narod, ili te ne prihvati. I zato volim televiziju. Ali gledaj, ne možeš da foliraš narod. Ali poveži to. Tačno. Ako vrediš, rezultat tu je. Nemaš rezultata. M sorry, M sorry, but next. Da li ste svesni kom si se ti riziku ispoljila? Ovo je nepismeno govedo! What the fuck? Samo ono što me ne ubija, samo jačom pravi me. Ovo je nepismeno govedo! What the fuck? Zajedno smo doneli taj dogovor. Ovo je nepismeno govedo! Apsolutno nemam ništa od toga da plačem, da glumim ovde neku žrtvu i da hvatam na patetiku. Uvek sam više volela da me ljudi žale nego da me osuđuju, kao što možete da vidite. Smatram da si ti novinarka, da nisi ginekolog. Ja sam se sa ginekologom konstatovala, nikakvom se riziku nisam... Ovo je nepismeno govedo!
Ali pa što smo mi prijatelji. Ali Jovana, činjenica da si tu gde jesi, da evo i mi smo ovde gde jesmo i tako dalje, govori da se menja naše društvo. Da nisu ti parametri koje mi često puta smatramo, podrazumevamo ih, veza, ne znam, nepotizam, ne znam... Vidi, to ja mislim da smo mi u stvari svedoci da se naše društvo menja, da to nije kriterijum i da to ne sme da bude kriterijum. I ako želimo zaista krupni koracima napred, mi moramo najbolje na prava mesta. Prave ljude na prava mesta. I nije to iskorenje da ne budemo. I ako želimo zaista krupni koracima napred, mi moramo najbolje na prava mesta. Prave ljude na prava mesta. I nije to iskorenje da ne budemo. Nije to iskorenje. I to teško će da se iskoreni. Nemoguće. Ali to što kažeš, menja se. Znači, vidi se. Od gore na dole. Nedovoljno koliko bi mi hteli. Verovatno, koliko bi svako hteo. Neke stvari su i inercija od 70 godina, mislim, nije to sad... A ne, imaš pravog čoveka, sakrij ga, ćuti, nemoj da pričaš. Nemoj da ističeš njega ili nju, zauzeće ti mesto, sakrij to. Ali znaš, on zna, on je kvalitetan, ume sve. Jovana, a to na univerzitetima šta se radi na tu temu? Jovana, na univerzitetima. Ja verujem da će Srbija biti, hvala puno, ja verujem da će Srbija biti najpoželjnije mesto za život. Evo, vidjet ćete. Ako se borimo ovakvim tempom. Ako nastavimo ovako. Tri godine. Nije čak ni problem u toj varijanti. Onda nije ni problem kao nekad u istoriji. Da ljudi izađu. Sve više toga. Evo što pišu mnogi kolege. Ja to volim da potenciramo ovu priču o kadriranju, o kadrovima i u našem poslu, u novinarstvu, u politici, u sportu i sve. Šta pišu kolege? Kaže, dosta su gurali tvoje moje, naše, vaše. Došlo vreme da rade svoji. Ovo je potpuno tačno što je moj kolega Milan rekao. Došlo vreme da rade svoji. Dosta više moji, tvoji, vaši, naši, ti si ova, ti si ona, pa znaš, ja moram zbog ovog, znaš, ona je sa onim. Da, ona je njemu ljubavnica, moramo to da sredimo, znaš, mora. Ne mora, ne može, moraju pravi ljudi da rade prave stvari. I dokle god sam živa, dokle šta god u životu budem radila, trudit ću se da ga radim najbolje u zemlji, šta god. Da imam restoran, radit ću ga da budem najbolji kafandžija u zemlji. Da radim jutarnji, da bude najbolji jutarnji program za firmu gde radim. Sam takav čovek, dajem svoje srce na terenu. Borit ću se da kvalitetni ljudi dođu na svoje pozicije, da dobiju šansu. Vidi, da dobiju šansu, sasvim dovoljno. Tako je, dobiju šansu, a onda će da ispostave rezultat. Ili neće. Naravno. Ili neće. Ili neće. Izvini, okej je. Možda onda bude super. Pazi, možda ima kvalitet, ali da nije sposoban. E, to je isto... To se dešava. Mora da se spoji kvalitet i sposobnost. Sposobnost je važnija. Energija, gazi, sve. E, sposobnost je meni na prvom mestu. Ja znam ljude koji nemaju fakultet, ali su presposobni. Ja znam ljude koji nemaju fakultet, ali su presposobni. I uvek ću pre da izaberem nekog ko je sposoban i koji ume da radi posao, nego neko ko će da mi tu drži slovo, a na terenu ništa, nula. Nula. Vidi, ovo su važne, sam prijatelja koji malte ne uništen čovek, psihički, baš upravo zbog takvog ponašanja žene. Znaš, mislim da ne treba dozvoliti sebi da dođeš u ovakvu poziciju, da neke stvari dožiš. To je smisla. A vidi, ti si tu pokazala jedan sistem vrednosti. I sistem vrednosti. Znači... Da Bog da svako imao razlog kakav sam ja imala. Evo, to je sad postoji klepa na Instagramu. Otac svog deteta, vidi... Moj prvi muž. Pa nećeš da ništa ružno. Nikad bivši, prvi. Prvi, drugi, i tako dalje. Ne, pa tako i treba da... Moje ljude! Vidi, zašto? Pa zašto? Čekaj, ajde da misli, pravi da si, juče si dete... Pa se izdržim, ali moj prvi muž mi je ostala, pa sam morao se nasmijem. Pa ne, pa i će se dalje žena šta... Pa ne, dobro, da. Vidi, ima pravo, pa slobodan čovjek. Pokušu se budem ozbiljan do kraja. Vidi, ima razlih, samo neke u ljubavi sve i neke dece što više i ja sam za to. Vidi, neka idemo napred samo. Fale nam dece. Vidi, ti si izrela si za još jedno dva komada, najmanje. Dobro, ja sam rekao da bih volila da imam troje. Ti to znaš. Pa, vidi, ti si izrela si za još jedno dva komada, najmanje. Dva komada, najmanje. Dobro, ja sam rekao da bih volila da imam troje. Ti to znaš. Pa. Pa, imaće tako. Kako koristi to što zna? Moja mama imala troje, imaću i ja troje. Šta sad, ovako?
Vidim, ja znajem u letu, ali nema veze. To vidim, vidim, i odmah iskoristiš u svoje... Ne, on ispipala teren, razumiješ, posle šta radi? Pa se prodaje informacija kada ti je nešto govori. Ovo je, ja i još milion ljudi, samo znamo. Da, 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 znaš, ovo ne Jeremić je rekao. Vidi, ovo je, jeste, ali vidi, toliko opustimo se i stvarno deluje mi kao da je ovo intimna priča, znaš, kao da smo uz kaficu nešto podelili. Ali zaista treba biti, čuvati dostojanstvo svojih bližnjih, pa čak i kad se izgubi ljubav i kad se... To je prosto jedan proces. I ne dozvoljavati nasilje. Inteligencija je sposobnost čoveka da se u novonastaloj situaciji prilagodi novim uslovima. Prema tome, ne treba sebe dovoditi u pozicije da ti bude loše u životu. Treba unapred razmišljati, unapred povlačiti poteze i to je to. Znači, vidi, emotivno sam inteligentna. Pa znaš kako, mislim, stvarno ja sam čutala dosta, ali... Došla smo od otla da više nisam tela čutim. Jednostavno zato što zbog druge dece koje treba da dođu i to, mislim da... Dobro, Jovana, ja razumem da kao voditelj... Ako si prostitutka, lepo se deklariši da si to, da primaš pare za to, da noću posećuješ političare, da danju glumiš neke velike novinarke, ne može, brate. Dok sam ja živa u Srbiji, za svaku koja budem znala da ide sa nekima tako, da ću brate dođim da kažem. Ti si potpuno u pravu, Jovana, ali neće doći do toga da se one deklariš. Bolje da ne saznam. Kad budem saznala, zovem kurir, zovem malo, zovem se i kažem, vidi, ta i ta novinarka, noću se viđa s njim i s njim, uzima pare za to, u kovertu je daje novac, ostavlja je na tom i tom mestu, ujutru se folira da je velika novinarka, a znaš, u ostalom da prostituta. I uzima posao onima koji znaju to da rade. Normalno. Ako neko... Znači, unapred već to govorim. Izvoli sad, ti nastavi. Ja razumem potpuno da je tebi kao osobi koja se bavi javnim poslom i voditeljki iritirajuće da se neke devojke bave i jednim i drugim poslom, pogotovo zato što to može da napravi sumnju na bilo koga iz iste oblasti. Tako da, ovaj, ne, ali jednostavno... Ne volim lažno predstavljanje. A jeste, ali... Ne volim da se neko predstavlja da je novin... ili posebno kad kažu šta si, ne voditeljka, novinarka. Ona u životu mi napisala jedan tekst. Ja kažem, znam ono šta je novinarka. To znači ovo da ne izlaziš iz redakcije ovde, razumete? Na drugom spratu ovde, znači na Pinku, sedneš i dan i noć, znači po 8 sati spremaš jutarnji, to je novinar. Ove naše devojke što rade vesti, to su vrhunske novinarke, to je novinar. Sve ovo ostalo. Nema, volim te da se neko naziva novinarem, a otvara samo uste čitaj si idiota što je neko drugi napisao. E, to je razlika. Ajde bre, molim te. Vidi, ja volim u životu da se stvari nazovu svojim imenom. I zato se oni imaju štrec od mene. Dakle, mene ne treba niko da se plaši. Ja samo stvari nazovem svojim imenom. Ako čitaš si idiota, evo ga ovde, molim vas, slikajte idiota, da gledalci znaju šta je idiot. Slikajte idiota sa skeca, da znaju ljudi šta je idiot. Evo ja ću da pokažem. Dođite da vam pokažem, poštovani gledalci, šta je idiot, da to objasnimo jedan put. Ovo se zove idiot. Ovde... Znači, za one koji ne znaju da rade posao ili koji nemaju koncentraciju, piše. Ovde sve piše, one čitaju. E, znači, ja sam protiv toga da se takve žene nazivaju novinarkama. Ona nije novinarka, ona je otvaračica usta, čita ovo, čita samo sa ovoga koje je napisao ko? Neko gore, a taj neko gore je urednik. Znači, treba biti mozak operacije. A šta to znači? Pisati sam svoja pitanja, zvati sam svoje goste, pričati iz glave kako, ovako kao što mi razgovaramo, da uopšte nije važno da li imate slova ispred sebe ili nemate slova, da informacije imate u glavi. To je novinar. Koleginice koje rade vesti, koje pišu svoje priloge, koje idu na teren, muče se, to su novinarke. Ovo sve ostalo drugo. I naravno ima i među voditeljkama još mojih koleginica ovde s ove televizije, apsolutno novinarki, ali ja volim da budemo precizni. A znaš, ono, ja sam novinar. Pa nisi. Nisi, vraćamo se. To je suština teme. Ne, to je suština teme. A onda sada iz tih novinarki, po znacima navoda novinarki, mi stižemo i do prostitucije u voditelj. E sada, zato što, znaš po čega sam ja pokrenula tu temu? Iz razloga što mi je bilo dosta da se priča o starlatama iz realitija, da se te devojke stavljaju na naslovne strane, da se te devojke optužuju da su najgore na svetu, da su te devojke ono na slovo K najveće, i to ko komentariše ove lažne moralistkinje, koje sede sa pozicije uglednih u društvu i sad ona, na primjer, komentariše neku starletu, ona gore od te starlete 20 puta. E, zato sam ja to govorila. Šta je suština? Jovana, da mi legalizujemo... Jer o poštenju ne mogu one njima da pričaju. A one koje su poštene neće ni pričati, jer se o poštenju ni ne priča. To se delima pokaže. Počeo si priču koje su to devojke. Znači, koji su to tipovi klijenata, koje su to devojke. Nastavi mi to. Pa ništa, u principu, od političara do biznismena do svih javnih ličnosti, oni svi imaju svoje potrebe i svoje fetiše, tako da što se tiče javnih devojaka, to je ozbiljan fetiš. Tako da, eto, tu je ta neka veza
Što se tiče priče s kojom si počela emisiju vezano za kopaoni, kokain. Kokain se dešava među klijentima. Ja lično sam uvijek bio protiv kokaina što se tiče konzumiranja u mojoj firmi, mojih devojaka sa klijentima. To je bilo zabranjeno, ali nismo mi mogli da utičemo, niti smo razmišljali o klijentima, tako da se to viđalo često. Ja neću ništa ni da sad moralizujem, da osuđujem oko toga. Svako koristi svoj život na svoj način, tako da to ide jedno s drugim. Nekada afrodizijaci su razni. Šta je viša moć? Pa jeste, tompus, viski, možda kokain, možda... Klijent sam danas. Naravno. To, mislim, neko aludiranje. Ne, klijent sam donese. Pa mislim, ja se ne bavim time, odakle klijentu bilo šta. Ne, kažem da vi to tamo postoje, vas nisam optužio. Ne, klijent donese sam kokain i ponudi vašim devojkama. Pa dobro, mislim, svako ima svoje uživanje, tako da sad... Ali najveće uživanje je da angažuje devojku sa televizije. Najskuplije. To je jedan od fetiša. To je jedan od najskupljih. Ko su najskuplji reality starlete u tom poslu? Kako misliš ko su? Mislim, ko najviše para uzima. Pa kako misliš da ti kažem? Opis. Znači, koji su najplaćenije? Pevačice, starlete, voditeljke, glumice? Hoćeš da ti kažem iskreno, najplaćenije je ona koja ume najviše da se naplati. Tako da na tom nivou nema cena, nema fiksnih cena, nego u pregovorima kad vide koliko ko je spreman da daje, koliko je zagrizao, onda te cene idu u nebo. Pa idu koliko uspeju da. Tako da I, na primjer, klijent ima svoju, je li tako, jednu tu i s njom se, ili menja, kako to funkcija? Pa evo, iskreno ti kažem, možda jedan klijent od 10 se vezuje samo za jednu. Jer klijent je da žele samo devojku, oni bi imali svoju devojku, ne bi iznemljivali devojke. Da, a se znači kad se zaljubio u elitnu prostitutku? Da, pa jest, pričali smo o tome, da. Mislim, opisivao sam ja to u knjizi mnogo puta i tako, da. Dobro, mislim, gledali sam za to. Ali eto, mislim, što se tiče fetiša, pisat ću dosta o tome, naravno, u knjizi. O fetišima? Pa jeste, vezano za sve ovo što si sad spomenula, recimo, i ta... Znaš, ja volim da... To je vrlo interesantno, jer ti pod fetišima vidiš kolika je perverznost njihovog mozga i sutra... Pa šta je tu perverzno? Ja sad ne znam šta je granica između perverznog i nekog korektnog seksualnog fetiša. Pa i perverzno je korektno. Pa jeste, da. Ali bolesno nije korektno. Pa dobro, ali gde mora granica nekada postoji između bolesne perverzije i zdrave perverzije, naravno, da. Dobro, ali gde mora granica nekada postoji između bolesne perverzije i zdrave perverzije, naravno, da. A znaš što je još interesantnije? Da se vidi razlika između... Interesantnije od toga ko su klijenti i ko su... Koji nikada ne odgovaraju... Samo malo, Dejane, nemoj mi upadati u reč. Znači, interesantnije od toga ko su klijenti i ko su devojke koje pružaju usluge, jeste interesantnije ko su posrednici. To sam to da kažem. O, bravo, Jovana. Zato sam ti upao reći. Bravo, Jovana, bravo. Previše zna. Svaki put nešto naučim od tebe kad dođem kod tebe. Znaš posrednici? Da. Koliko? Ima na televizijama posrednika. Da, da. Ja sam upravo. Što bi Italijani rekli, sono in regione. Su takvi posrednici. I među novinarima, i među šta sam ja video. Da. Dakle, za koga sam sve saznala, vidi, nije mi bilo dobro. Negde, stvarno mi nije bilo dobro, ali, kako ti kažem, imaju sreće neki ljudi što ja jedino bolje od onoga što govorim, bolje sam kada ćutim. I bolje opažiš. Umem bolje da ćutim nego što umem da govorim. Zamislite onda koliko dobro ćutim. Samo je to što ću reći. Neke tajne odlaze samo sa mnom. Dakle, za koga sam sve saznala, vidi, nije mi bilo dobro. Negde, stvarno mi nije bilo dobro, ali, kako ti kažem, imaju sreće neki ljudi što ja jedino bolje od onoga što govorim, bolje sam kada ćutim. I bolje opažiš. Umem bolje da ćutim nego što umem da govorim. Zamislite onda koliko dobro ćutim. Samo je to što ću reći. Neke tajne odlaze samo sa mnom. Nema veze sa teologijom. Nemojte, neću da se srljavamo. Ne, kolege sagovornici, ajde da definišemo to kako. Da se vratimo na temu, odlučno vam objasnim šta je ovo. Ovo je Pinkovka, novi element koji je uvačen. Pintašnica.
Pinkovka, dakle, svi gosti koji dođu u jutarnji program, ovo sam uvela, by the way, danas, pošto sam se zaljubila u pernicu kad sam je pronašla u Beogradu. Jeftina je, košta 360 dinara, ali je brutalno lepa. I svako ko dođe u jutarnji program i ima želju ili možda neku tajnu poruku za voditeljku ove emisije, to tajno mi se baš dopada, ubaci ovde, može sve da piše. Ako su tajne, može i broj telefona. Slušaj, može šta god hoće da pišu, samo ja čitam i nikad nikom ne govorim, jer pouzdana sam, proverena. Dakle, ovde, te poruke. Sve u životu mogu da tolerišem, ali kada vidim da se neko folira na televiziji, kada vidim da mi neko glumi nešto što nije... Dobro jutro, poštovani gledalci, za sve vas koji ste se sada uključili, pratite novo Vikend jutro na Pinku. Jedino jutro u Srbiji za koje nikad ne znate kako će da počne, a kako će da se završi. Kažu da je to najkontraverznije jutro u Srbiji. Meni nije jasno zbog čega, meni je ovo potpuno normalno, a to neko drugo normalno, nenormalno. Ali dobro, ne podnosi kad se neko folira. Ali to su sve kompleksi. Ja samo želim ljudima to da objasnim, da su to kompleksi. Zašto? Ili nemaju fakultet, ili su na fakultetu bili užasni studenti, ili se nisu dobro udale, ili se nisu dobro ženili. I sad šta? Ona mora da glumi, ili on mora da glumi, kako ti kažemo, informativnom programu, ako uzmemo informativni program, gospodina. I sad, znači da bude ozbiljan. Ne može on da izvodi ovo po studiju koji je Jovana Jeremić. Jer Jovana Jeremić nema problem da izvodi to po studiju, jer je ona dokazana i pokazana na svim frontovima. E sad, dok ja odem da uzmem nešto, literaturu koju sam zaboravila ovamo u mom rancu, đačkom, ja idem da izvadim naslovnu stranu Kurira od juče, što mi je ostalo u rancu. Baš ti hvala na tome, dok ja morati da otkrivam imena. Pa što ti fali? Pa mora, pazi, ja ti kažem, mora neko i to. Realno mora neko i to da otkriva. Ja mogu samo iz ono što ja dosta dobro poznajem. Dakle, sve je krenulo... I dalje smo prvi pogledanosti u Srbiji, a hoću da se vratim na ovo vezano za Dijanu Hrkalović i za Nebojšu Stefanovića. Blažo, izvoli, slušam te. Je li ona toliko bila fatalna u policiji, ne zamađijela sve jednu? Najmanje je bila fatalna, ne znam zašto je to sad odjednom u prvom planu. Je li ona bila gospodarica? Možda nije bila gospodarica. Možda je bila gospodarica. Ne. Možda je bila gospodarica. Ne. Mislite? Nije sigurno. Jeste. Slave. Piše slave. Piše slave. Da, piše slave. Kaži Božo, čekaj, vratit ćemo se na tebe. Da ne bude da sam ja izmislila, ovo su naslovne strane. Dakle, koje govore u prilog ovome o čemu mi sada govorimo? Možda ih je Dijana dominirala. Pa ja ne znam, ja ne znam da li je ona ta femme fatale, daj da vidimo da našla ima taj profil, čoveče. Iza svakog jakog muškarca stoji žena, Jovana. Evo, imate izazov, uzmite ovaj bić. Jovana, imaš umjesto zvonceta, ja imam kristalno zvonce, nisam ga ponovno... Ne smem previše, već potpaljujem neke muškarce, još ako uzmem to, to je doćavo. Jovana, gledaj kako ide, ovako. Dobro, ovaj... Da se vratimo... To više miluje nego što udara. Profesore, vi ste odmah pronašli. Vi ste odmah pronašli da probamo. Pošto ste u prethodnoj emisiji izjavili da ljubav može da boli. Da, boli svakako. Ljubav uvijek boli, je li tako? Kažu da je nekad moderna devojka u vreme kad sam bio mlad, morala je da ima prezervative. Ja mislim da je i režija na kolenima. Moderna devojka je morala da ima prezervative u tašnici svoje prezervative. A sad moderna devojka mora da ima ovo specijalno. Lisica, a mora da ima indeli. Pogledajte, lisice sa krznom. Jovana, hoćeš da te vežem. Hoćeš da te vežem. Ali mogu da si... Čekaj. Dođi, Jovana. Daj, molim te, da vidim... Objasniću ti da su... Zašto služete lisice? Te lisice služe za razne zabavne stvari. Obično muškarca. Za i muškarce, a i za žene. A i za žene. A i za žene, Jovana. Evo, sada ćemo... Nisam ponovno ključna. Ajde. Ali ti posrednici... Mnogo ljudi ima posrednika, mnogo javnih ličnosti su posrednici. Kada se jave posrednici, samo da kažemo javnosti, oni budu učesnici u organizovanom zapravo teč krivično delo. Faktički organizovana prostitucija samo na najvišem nivou. Da gone i to je teško krivično delo koje policija goni i tako dalje. To je to i ti ljudi onda bivaju optuženi za trgovinu ljudima. A takav moral prodaju u javnosti. A takav moral prodaju u javnosti. Ljudi moji koji su to dvostruki moralisti, vidi... Ja pričam non-stop o seksu.
Znači, moja majka je stalno u stresu oko toga što je toliko pričam u televiziji. Ja kažem, mama, dokle god ja o tome pričam, znaj da tvoja čerka je na pravom putu. Ovi, kad im spomeneš nešto od tih reči da kažeš bezobraznih, to je skandal u studiju, kako pričaš sa mnom, kako se ti to ponašaš. A ovamo iza scene... Ja sam namjerno pozvala dva sagovornika iz različite perspektive. Gospodin Saša je izgubio sina od 16 godina, a ti si izgubila svog psa. I negdje kao uredniku, kao nekome ko je umetnik suštinski u ovom poslu novinarstva, ja sebe tako doživljavam. Bilo mi je važno da napravim paralelu, kao i u književnosti kad pišeš pismeni rad. Pa ti da, profesor, kada pišeš neku temu i ti praviš paralele na osnovu književnih dela koje si pročitao, meni je bilo važno da napravim jedno poređenje. On je izgubio sina, a ti si izgubila psa. Tačno. Znači, ako vrediš, rezultat tu je. Nemaš rezultata. Molim vas, meni je velika čast da u studiju Pinka po prvi put od kako sam ja na ovoj televiziji, ovaj četvrti mjesec, bude legenda srpskog voditeljstva, žena koja je obeležila jedno vrijeme. Drugi put, srce. Jel drugi put kod mene? Drugi put. Ne mogu da se setim tačno, ja sam mislila da je prvi, nema veze. Ruška, Jakić, Ruška, znaš koliko te volim. A samo nešto moram da ti kažem. Se sećaš? Svega se sećam. Se sećaš. I tebi ne treba ni astrolog, ni prorok, ni ono. Šta sam ti rekla kada si gostovala na Palmi Plus u mojoj emisiji Ljubav i moda prvi put? Šta sam ti rekla? Rekla si mi da koračam čizmama od 20.000 milja. Jeste. I da sam naslednica Ruške Jakić. Jeste. I šta sam ti poslednju emisiji rekla gde ću da radiš? Na Pinku. Da. A imam i četvrtu. Ići ćeš ti i dalje. Gde je dalje? U inostranstvo? U diplomatiju. Diplomatiju. Diplomatiju? E, Ruška, ti pogodi sve na kraju, samo ako si to još ispostavi. Ali se sećaš? Jednog dana možda, da. Jednog dana možda, da. Da. Ali sad je rado, sad moramo da osvojimo... Saudijska Arabija, Saudijska Arabija. Dobro, Ujedinjeni Arabija. Saudijska Arabija, Saudijska Arabija. Dobro, Ujedinjeni Arabski Emirati, da vole mene ovi. A neđe, inače sve poznaje. Imam mnogo i prijatelja tamo, ali ne pričam o tome. Neđe, znaš. Ruška moja. A tvoje mesto u Arabskim Emiratima dubno. Svi čestitaju Novu godinu, koju želim da vam ova godina, da prođe ova grozna, strašna. Ja imam drugu poruku. Ova godina donela nam je tako pročišćenje. Tačno. Tako je napravila eliminaciju ljudi koji vrede, koji razmišljaju svojim mozgom. Tačno. Tako je napravila eliminaciju ljudi koji vrede, koji razmišljaju svojim mozgom. Tačno. Tačno. Tako je napravila eliminaciju ljudi koji vrede, koji razmišljaju svojim mozgom. Tačno. Oni koji se unela je strah,
pravi čovek mora da sanja, da ima želju, da prihvati izazove i da svoje snove ostvaruje. I da ima ciljeve. Tako, i da radi Revo sebi. Ti ga prvi naš predsednik. U vreme kad je najveća korona bila izgrađeno sve. Zato što je na delu u Srbiji operacija koju bi ja nazvao zelena patka. Obesio bih se ovaj najveći lustar ovde. Borin poznat po svojoj bahatosti. Uvek je nekako bahat. Da li smo negde bili bahati? Da smo mi tamo neki bahati